Orkestar Dragana Aleksandrića je orkestar koji pravi dobru muziku, ali i pronalazi nove, mlade talente koji će jednog dana, verujemo, postati veliki muzičari. Siguran sam da će moj imenje Aleksandar Miloradović napraviti nešto u životu. Već je napravio. Zamislite, on sam komponuje, svira, snima, sve sam čovjek radi. Svaka čast za Acu. Dakle, Aca Miloradović je dosta kompozicija već napravio, a ono što ćemo sad čuti bit će jedno kolo, ali nije Acino kolo, već boemsko kolo. Da čujemo. Hvala orkestru Dragana Aleksandrića. Bili su zaista sjajni, a Aca Miloradović će u svakom slučaju biti šampion kada je reč o sviranju harmonike i o komponovanju, a šampionima druge vrste, onim sportskim, govorimo u narednim minutima.